U okolini Krupnja, srca Rađevine, gospodin Rade Radivojević bavi se voćarstvom i pčelarstvom. I uprkos tome što vremena na pretek nema, rešio je da se još malo uposli i podigne novu plantažu, i to voćne vrste o kojoj nije znao ništa, sem ukusa. Ideja za borovnicom se rodila, pošto sam ja ovde na ovoj parceli, sad na kojoj ste bili, imao pašnjak i jednostavno kosila se trava i ništa drugo nije se radilo. I onda analizom zemljišta konstatovao sam da je odgovarajuća kiselost koja bi odgovarala za borovnicu i tako sam rešio da krenem da nabavim sadni materijal i da posadim borovnicu. Ovaj novopečeni borovničar počeo je sa 500 sadnica, a onda je njegov brat, videvši da novi posao obećava, odlučio da se priključi, te se i proizvodnja ubrzo učetvorostručila. Što se tiče sortimenta, nisam bio baš nešto upućen. U početku sam ja samo hteo borovnicu, znate, nije mene to baš nešto mnogo interesovalo, koja je sorta i to. Međutim, kasnije sam video da sam trebao da kupim još neku količinu đuka da bi imao odmah na početku isporuku borovnice, jer ovaj sortiment koji imamo malo kasnije posle đuka, jedno 7 do 10 dana. Ali uglavnom je dobrog kvaliteta, krupne su, ukusne i nema nikakvog problema što su malo i kasnije. Iako su već prve godine imali šta da uberu i bili u prilici da probaju slatke plodove, naredne godine učinile su proizvodnju, nažalost, gorkom. Ovde kod nas je problem što su česte pojave grada. I znači za sve ove godine 3 puta sam imao grad. Prošle godine je otišlo sve, ceo rod, ništa nismo uspeli da iskoristimo i onda sam rešio da ove godine podignem mrežu. Kao što vidite, i sad mnogo mirnije spavam. Prema rečima našeg domaćina, zlatna pravila za uspešan uzgoj borovnice su jasna. Kiselo zemljište, protivgradna zaštita i dovoljna količina vode. Ja sam imao ovde neku količinu vode i ja sam smatrao da je to dovoljno za borovnicu, kao što mi zalivamo sve ostale druge kulture. Međutim, ispostavilo se da ta količina vode nije dovoljna. I onda sam ja morao tu da radim dodatno snabdevanje, pa smo kopali jedan bunar, pa smo iskoristili nekih 800 dužih metara creva da bi ovde doveli dovoljnu količinu vode, tako da imam negde 5000 litara vode na sat. I to je sasvim dovoljno za ovaj zasad, čak ima i više. S obzirom da su svi uslovi ispunjeni, vreme je da se počne sa punjenjem gajbica. Ove godine, po svemu sudeći ranije, nego inače. Obično bude 15.6. prvo branje, evo sad smo već u 3., 4., 6. mesecu i počinje već da rude i znači tu je i vreme da se i beru. Teren je strn, jako ovako malo nepristupačan, ali može da se bere, malo se sedne, malo se stoji i tako. Koliko god proizvodni proces bio izazovan, kada dođe vreme za plasman, Radivojevići nemaju problema. Prodajemo i ovde na plantaži, prodajemo ljudima koji se bave prodajom na kvantašima i tako. Znači, kogod hoće da kupi, može da dođe ovde kod nas. Čak smo preprošle godine, kad smo imali manje, slali i poštom i tako to. Sada, kada su u mogućnosti da zasad sačuvaju od hirova prirode i obezbede veće količine, postaju sve interesantniji ozbiljnim kupcima, te se polako, ali sigurno, otvaraju neka nova poslovna vrata za Radivojević. Zato sa zadovoljstvom tvrde da su načinili ispravan potez podizanjem zasada borovnice baš na ovoj parceli u njihovoj Rađevini.